Bio je to još jedan radni dan u prihvatnom centru Adeševci. Već poznati klaster smrada, tunjevine, pišačke, govana i raspadanja hrane natopljene kišnicom plovio je kod trošnog motela kraj autoputa. Ušima mi je odzvanjao žamor koji su pravili ljudi, čini mi se na svim jezicima sveta. Nadglašavam žamor u autobusu jednim gromoglasnim "Selam alejkum". Dobijam ustaljeni odgovor uz poneki osmeh. S obzirom da sam ispucao većinu svog arapskog već sada, prešaltavam se na engleski. Javlja mi se mlad čovek koji tečno govori engleski. Gledam u njegovo lice. Blagim osmehom pokušava da sakrije bol koji nosi, a o kom ja ne znam ništa. Nesebično je prihvatio ulogu prevodioca i medijatora. Uz obostrano angažovanje smo veoma efikasno svima podelili neophodnu pomoć. Kada je došao red da i on dobije ono što mu sleduje, skromno me odbija uz obrazloženje da je drugima potrebnije. Nakon dužeg uveravanja da uzme nešto od mene, ostaje pri svome. Veoma sam želeo da mu dam nešto. Uporno sam nabrajao stvari i usluge koje bih mogao da mu pružim ja ili kolege iz drugih organizacija. Posle mog insistiranja, pitao me je za brijač i penu. Od svih stvari, to nisam mogao da mu obezbedim. Osjećao sam se kao da sam ga izneverio. Iako je on pokazivao veliku zahvalnost za to što radimo, rastali smo se. Imao sam gorak ukus u ustima. Ovom čoveku je nešto trebalo. On je meni pružio pomoć, ne traževši ništa za uzvrat. A ja odlazim bez da sam mu išta dao. Stajao sam na sred puta. Ljudi su prolazili oko mene, gurajući me u prolazu. Smrad izduvnih gasova autobusa koji su povučeni sa otpada punili su mi nozdrve. Hladnoća mi grizla prste na nogama i rukama. Ja sam samo fizički bio tu. Shvatio sam. Čitava ova gungula emotivno preplavljuje svako ljudsko biće. Radio sam ono što je većina. Izbegavao sam suočavanje sa tolikom ljudskom patnjom, krijući se iza uloge humanitarca. Davao sam materijalnu pomoć, krijući se u bunkeru svojih paketa. Žustrim korakom sam potražio Ahmeda, ovaj put rešen da mu dam sebe. To radim svakodnevno u udobnoj kancelariji dok radim psihoterapiju sa svojim klijentima. Sada je vreme da skinem rukavice i zaprljam ruke. Slušao sam. O hladnim zimama na naftnim bušotinama Rusije na kojima je radio. O tome kako je bio zatvoren u 2 zatvora. O tome kako su ga tukli u zatvorima Turske. O ratu koji grmi Sirijom. O tome kako su mu srušili kuću. O tome kako je u toj kući bilo sve što je imao. O tome kako su u toj kući bile njegova divna žena i smeđoka ćerka. Njih više nema. Ostale su zatrpane svom težinom rata. Ja sam sedeo naspram njega i radio jedino što sam mogao. Bio sam tu, kao čovek za čoveka.